na koji način da se prijavimo na Pinterest. Ajmo prvo da odemo do njega. Pinterest. Ukucamo dakle gore Pinterest i znači vodimo računa da bude ovo www, na to kliknemo i dobijemo stranicu sa Pinterestom na Pinterest. I sad druga opcija koju vi treba da kliknete jeste ova druga. Za mene je ova prva opcija zato što ja već imam moj Pinterest. A kad kliknemo na ovu drugu opciju, pojavit će se ovakav jedan prozor i ako ste već na svom računaru registrovani i otvoren vam je Gmail nalog ili Facebook i u njega ste uključeni, moći ćete i na taj način da se ulogujete i da dobijete svoj Pinterest ili da idete ručno da upišete svoju adresu, password i tako dalje. U tom procesu će se pojaviti još jedan prozor koji će vas zamoliti da izaberete 5 vrsta svojih interesovanja, recimo obrazovanje, deca, likovne tehnike, umetnosti ili šta već. Dakle, i tako ćete jednostavno doći do svog Pinteresta. Sad, ja idem na onaj deo da se ja ulogujem. Sad da vidim, pošto mislim da sam imala sad malo pre problem, sad ćemo da vidimo da li mogu ovako. Nešto se sad u posljednje vreme dešava pa ne mogu da se ulogujem tako. Ok, ajmo idemo ovako pa ću šifru. Nadam se da je to. Ovo sada trenutno nije moj Pinterest, dakle i ni vi tako kad uđete, dobijete Pinterest, nećete dobiti na prvom mestu svoj Pinterest, on će se pojaviti u stvari kada kliknemo na ovo vaspitačica, znači moj Pinterest se zove vaspitačica, ovde će biti naziv koje ste izabrali u procesu registracije i sada vidite u stvari ovo jeste moj Pinterest sa mojim delovima, odnosno svaki Pinterest ima kao posebne table, boards, koje možete sami da napravite, znači da odvojite sve ono što želite i to stalno može i da se menja, to ću vam sad pokazati. Takođe, ovo su pinovi, poslednji moji pinovi su recimo ovi ovde. I manje važno, nema potrebe sad to ništa da objašnjavam, ali evo, ajmo sada za boards. Kako da napravimo sopstvenu tablu? Dakle, da odvojimo recimo neka svoja interesovanja, mi ćemo sad napraviti proba tablu. Idemo na ovaj plusić gore i create board. Vidite da tu imamo i create pin. Znači možemo i tako, ali ima mnogo brži način. Create pin, sad ćemo da prođemo kroz sve to. Ajmo prvo board. Ajmo, znači hoćemo da napišemo i da se to zove proba. Taj deo može da bude ono, znači nešto nam treba recimo i želimo da bude skriveno. Evo, onda samo kliknemo ovo i napravit ćemo u stvari jednu tablu gde ćemo skupljati pinove koji će sve biti skriveni od drugih, samo ćemo mi moći da je vidimo. Ajmo da proverimo. Dakle, neću sad ništa da sačuvam, evo mi je proba, idem dalje i evo je moja tabla proba koja je sad trenutno prazna, piše da ima 0 pinova, vidite, ovo sam sad skoro otvorila, ove su mali, ove su sad već neki stariji pinovi, evo imam ovde 449 i tako dalje. Sad, znači to je kako napravim tablu. Na samoj tabli, u toj tabli, ja mogu da napravim više različitih podtabli. Kako? Pa ajmo da kliknemo na tu tablu i sad ja ovde ne mogu to da mogu da vidim, ne, ovde znači mogu da menjam naziv te table, recimo sad da nam bude proba 2, koja je kategorija obrazovanje i da li hoću, ovo je jako važno za vaspitače i za predškolske ustanove, da li hoću da nekoga pozovem da zajedno sa mnom tu tablu uređuje. Dakle, tu pozivam kolegu, koleginicu Invade da sa mnom to uređuje. Sad, zašto ovo ne mogu da uređujem inače samu tablu u smislu da je pravim pod tablu, zato što tu sad nemam pinova.
Zato ću sada da uzmem i da napravim, evo, sredina za učenje, mislim da tu nema pod table. Moji pinovi u toj sredini za učenje su ovi. I šta sad ja radim? Hoću da napravim pod table. Samo da vidim kako. Sad sam to zaboravila. Ajmo da vidimo organize, šta se tu dešava. Ne, dobro, to ću vam posle objasniti. Dobro, ništa. Nije to. Samo da vidimo. Proleće. Ovo. Ne. Au, sad ne mogu da se setim kako se sad... evo ga ovde. Plus. I napravi se sekciju. Evo je. I sad ja napravim samo, ovde sam mogla da napravim tu sekciju ptice. Tako sam napravila sekciju ptice. Evo je, tu je, podsekcija, jel? I sad ja hoću sve ove negde što imam ptice da stavim u ovu sekciju ptice. I sad idem na ovo organizuj. I sad ću da uradim ovo, da tamo gde su mi ptice to obeležim. I napravim temu, pod temu ptice. Sad da li imam još negde, ali da ne bi sad gubila vreme, ja ću to odmah sada. Kaže, to sam sve obeležila, pomeri, gde ću da pomerim, pa evo, na proleće pa na ptice, save. I evo napravila sam pod temu ptice, pa tako ću da napravim cveće i tako dalje. Znači kako pravim pod temu, to što sam zaboravila kako se radi, ili pod sekciju, sekciju, i ovde ću da napišem cveće. Ajde, baš da ne bude cveće. I sad opet, da bi ovo neko cveće odavde pomerila, idem na ovo organizuj i pomerim ovo cveće. Sad ću da gledam i dole naravno, ali neću sad da gubim vreme. Pomeri, evo ga, na cveće. I to bi bilo to. Dakle, ja mogu da pozovem ljude da zajedno sa mnom uređuju celu ovu moju tablu. Idemo da se vratimo. Da, i uvek mogu opet da je nešto promenim naziv celoj tabli i tako dalje. I da vidimo šta bi još bilo zanimljivo. Ovde je još zanimljivo da možete da... Ajde da vidimo. Ovo su osnovne postavke vezano za vaš nalog na Pinterestu. Ovo ovde je da možete da podelite svoj nalog na Facebooku ili gde već. Ili da nekom lično pošaljete nešto što je neka ideja. To bi za sad bilo to, osim da ostala sam kako se prave pinovi. Ja odavde nikad ne koristim ovako, ali ajde da vidim kako to izgleda. Create pin, save from site, znači idem sad neki sajt, recimo kreativni centar je sad nešto skoro mi meni bio u glavi i evo ga sad, recimo hoću baš ovaj sajt, kopiramo ovo i da vidimo ovde šta imam, same for Friday, drag and drop, click on cloud, same for sites. I sad ovde imam ovo i evo. Sad biram koju hoću sličicu i add to pin, save. Ja sad mogu da nađem sada gde hoću, znači da li je ona proba tu bila. Sad ja imam toga puno pa proba, opa, evo je, save. I sad sam tako sačuvala.
Ali ja tako ne radim. Ja radim, meni se čini na mnogo zanimljiviji i brži način, a to je uz pomoć ovog dugmeta ovde, o kojem ću vas koje ću u drugom videu da objasnim kako se do njega dođe, kako se instalira i on je mnogo zanimljivije dugme nego da se ovako prave pinovi. Toliko u ovom videu.